Ja sam ovaj program birala da se dopada i meni publici. I to je u tom smislu, nije poruka, ali to je moja intencija, da zainteresujem publiku, da se malo zabave, da se malo i razneže, zavisi od kompozicija koje sviramo, jer vrlo su sve različite i mislim da će biti, nadam se da će biti sve okej. Jako me zanima kako će da prođe ovaj prvi koncert i danas imam tri srpske premijere. U okviru ove koncertne sezone nastupit ćete u još nekoliko gradova u Srbiji, jel Da, tako? da, još pet. To su gradovi koji su pod znakom pitanja. Da, zbog Neki situacije su mi pretpostavljam. otkazali, zato što i lokalne uprave donose odluke na osnovu situacije u samom gradu, tako da je sve neizvesno. Ja sam odlučila da se ne nerviram oko toga, mislim to ničemu ne vodi. Tražim zamene, kontaktiram druge gradove, ja verujem da će sve da bude u redu. Jer ovo nisu stvari okupljanja gde su ljudi blizu, gde ima puno publike. Čini mi se da ne može, da ne bi trebalo da se tretira koncert kao neka žurka ili neki klub, jer ljudi su udaljeni, kulturni, mislim, svi su kulturni, ali posebno publika koja dolazi na koncerte, oni vode računa, tako da mislim da bi trebalo da se ta vrsta aktivnosti dozvoli.